Da, vi ste prošle godine odgovarali, neki od vas su već bili ovde. Sada ste već iskusni čitači, veliki ste i nećete odgovarati kao prethodne godine, već svako da dobije svoja pitanja. Imate ovde po tri pitanja na ovim papirićima. Svako od vas će izvući po jedan papir i dobit će pitanja na koje će odgovarati onoliko koliko se pripremi. Ima li dobrovoljaca da neko hoće da bude baš prvi ili da krenemo redom? Dobro. Andrijana Kostić. Pročitajte Andrijanu prvo pitanje. Šta je smešno u priči? Učitelj, razbojnik i imica. I ptice. Da li znaš iz koje je zbirke ta priča? Jesi čitala zbirku koju je napisao Branko Ćopić? Da. Kako se zove ta zbirka? Pominje se jedan zmaj. Ispod zmajevih krila. Tako, ispod zmajevih krila. Da li si pročitala ovu priču koja ti stoje u pitanju? Koja priča si pročitala? Koju priču se sećaš? Dečaku koji je sedao u korpi i gledao je šta se ispod mojih krila dešava.